Снег спада, все на зоне. Сонце пада, веселый сын. Хо-хо-хо! Merry Christmas! Ася, знаешь, какой нам досадно? Да, досадно. Чик-чик-чик-чик-чик. Ако нам и досадно, поможем мы нечто направить. Чик-чик-чик. Помо направить некий челлендж! Може. Чик, Ася, мы можем направить челлендж у овой тусови. Да, є ова моя половиця, а ова тут твоя половиця. І до 24 часа там можемо остати. Wow. Да, може. А то ще бити. 24 часа! Зоя, де чеш ти бити? Я чу бити на кревету. А ти де чеш бити, Ася? Із-под стола. Чек, а ёш нам оту єдно місто? Та кого б ми могли позвати? Знам! Помогли б позвати тату! Мало причекати. Поздрав! Поздрав! Зоя, ти си на кревету. Да. Що і то, Зоя, данас? 24 сата у собі! Вау, па то є ціла соба, Ася, із-под наших радног, мислім, ваших радног стола. Ти право кучиться. Пася, док чекамо тату, ідемо йому здоніть неке сварі. Що є то все? Пап, сладкіш. Сладкіше? І свашта. І свашта. А да, можете ви остати у кревету. Значить, точите їсти по шоколаду, колачі. Зоя, що це? Салат. Так, не нічто без салати, Зоя. Зоя, ти поможеш те, що доніть. Па, окей. О, що це? То су ваші украси, нарукавиця, то су вероватна некако кутіється, не знаю, що є внутрі, украси. Марабиця, да се не шпорка. Марабиця, да се не шпорка, і онда то є твоє таблет. Ovo tu je zaraditi narukvice. Ništa se ne vidi, to je tvoje kreativa, dobra? Ona, ovo tu je smeća, ona da mogu baciti smeće. Ajse, ti si sve posložila tu. Još stvarčica. Zoja, što je sve to? Ne znam, ovo mi je jedna torbica. Tu imam mobitel, kune i... Kunjač? Da. A zašto tebe kune? A ne znam, samo tako da ih čuva. Dobro. Onda imam dva walkie-talkie. Walkie-talkie, ako neće ti se čuti. I imam ovo tu. Ajme, divan je. A gdje je nama tata? Jeste zvali tatu? Da. Zvali smo ga, ali nikako ne dolazi. Evo me ekipa. Ko me zva? Znate šta se radi? Znate šta se radi? Što? Znači, u vrtu sam prošao divovski krompir, ali divovski. I ja sam sa svih strana kopaju, ovako kopaju, ovako kopaju, ovako nikako ga otkopaju. I ja ću zvat bager, ničega ne mogu zvati. Možeš li s nama jedan challenge obaviti? Koji sad challenge? Znači, mi ti tu radimo challenge 24 sata u sobi, na svom mjestu. Evo ga, ovo tu je tvoje mjesto i moraš izdržati tu 24 sata. Možeš donijeti neke stvari, možeš donijeti hranu, bilo što. I onda počinjemo. To što ću ja tu sad raditi 24 sata? A možeš se zabavljati, možeš donijeti neke stvari. O, što je to? Aha, čudo mi što je. A tu si ti dalje, čovječe, ajme kako je super. Jao, pa imamo i večeru tu i salamice razne. Slušaj, jel mogu ja tu, a ti tamo? Zoja, 24 sata da ja ovdje ovako stojim. Da. To je nemoguće. Ali možemo neke igre izmisliti. Kakve igre? Pa na primjer, ja sam uzela svoje walkie-talkie, pa se možemo dozivati. A, daj jedno, daj. Aj, vaci, aj, pali. Ej! Još samo, ne smije ti izlaziti sa svog mjesta. Ako neko izašao sa svoga mjesta, to mu će biti kazna. O ne! Onda, što ćete sa ovom tog walkie-talkie? To ćemo malo poslije, a sad sam ja jako gladna. Dajmo malo na walkie-talkie. Ne, tata, ja sam stvarno jako gladna. Ajde, onda ćemo ga ugasiti pa ćemo prvo nešto pojesti. Asija, dobaci mi jedan komad salame, Asija. Daj, dobaci jedan komad. Jeli. Čekaj, ako izađemo, mama, ako izađemo s mjesta, nema nekakvu kaznu. Ima ti kaznu. Koja je kazna? Nekakve zadatke ću vama smisliti. Onda ja ne želim nekakve zadatke. A mogu glavu? Možeš glavu. Glavu može, ali samo 10 cm. A ruku? I ruku samo 20 cm i to je to. Ja ću uzeti... Tata, ti si izašao više od 20 cm. Pa ne to krivi što su mi duge ruke. Ti si...
Ti si izašao 20 cm, tako da ti, tata, ne možeš, ti moraš obaviti jedan zadatak. Prvi tvoj zadatak, tata, kako si ti prekršil pravila, moraš pjevati kao pivac. Eto, ona je obavila umjesto mene izazove. Ne može! Može, može! Ne može! Asja, da li ti dozvoljavaš da si ti obavila zadatak za tato? To nije fair, ali dobro, prihvaćam, Asja obavila za tebe zadatak. Zove, upali walkie-talkie. Halo Zoja, halo Zoja. Evo tu sam, jel ti išta triba? Da, treba mi. Ček, a šta ti triba? Zoja, treba mi da prekinem ovaj challenge, malo mi je dosta. Možemo se igrati nekakvih ratova? Kojih još ratova? Igrat ćemo se običnih igara. Ali znam, ali kad je toki voki, onda moraš igrati kada si na položaju ili nešto kada ratujemo. Ne, tata, ja želim svirat na klaviru. Pa da, ja, kad su bili djeca nisam imao ovakav walkie-talkie, ovo je genijalno. Nego ja sad moram neke ženske igre. To nije ženska igra, i za muške i za ženske je. A ti uzmi svoju gitaru, a Asja će bubanj. Ja ću sad svirat na klaviru. A što ću ja svirat? Ti ćeš svirat gitaru. Ma, daj mi gitaru. Kako ću tebe dati gitaru, pa ti ne smiješ izaći iz svog prostora, ti a ja... Ti mi je donesi. A moraš obaviti jedan zadatak? Ajde, opet zadatak, slušam. Koji je sad? Zoja, kako lijepo sviraš! Wow! Stisni sambu, sambu stisni! Ajmo, wow! Party! Party! Ajmo, Asja, sviraj bubnje! Može i plesati! Ajmo samba! Samba, samba! Tata, dobro si plesao. Dobro si plesao, da si se umoreo. Nisam. Nisi. Ok, imam za tebe zadatak. Moraš brojiti do 10 na talijanskom jeziku, onda će tebe doniti gitaru. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Evo, tata, izvoli. Jel možeš sad svirati? Raštimana mi je gitara! Asja, koju ćemo pjesmu naručiti? Ne znaš, je li tebe tamo lipo u kućice? Zove, što ti radiš dok tata štima gitaru? Jedem čokoladu i radim narukvice. I prstene. To ti je set za tvoje kreative. Da. Gotova? Gotovo. Tata naštimao gitaru. Amo jednu božićnu. Zoja, 3, 4 sad. Snijeg svud. Snijeg svud pada. Zona zvone. Srca mlada. Tata! Bravo! Dosta, dosta. Nije dosta, još! Još! Želimo još! Želimo još! Snijeg sud pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se, to je vrijeme, ljubav i mira, sretan Božić svakome. Vojniče moj, niku pružiti ruku, prije će Sveta Božić svakome, Sveta Božić svakome, Sveta Božić svakome, Sveta Božić svakome. Bravo! Neće prvi put svirano u pjesmu. Mama! Mama! Što je Asja? Mogu još kruva. Aha, pa moraš da obaviti jedan zadatak. Okej. Okay. Moraš napraviti jednu špagu. Jel znaš napraviti špagu? Wow! Asja zna napraviti špagu. Ok, Asja zaslužila si, jel tako Zoja? Evo Asja, izvoli kruha. Pa dosta sviranja! Amo još nešto! Više to sviranje! Pa cijelo vrijeme sviramo, skoro pa jedan sat! Amo se sad dodavan s lopticom! Dina je lopta. Ako da si mene? Kome padne lopta mora do 10 izbrojiti na ruskoj. Dobro, znači, a ona, a nema varanja. Skoro mi je ispala. A daj, je! Ali ti sta najbolje misli, kao ćeš ti sad dodati Asji? Ajmo, ako, ne potreskira. Ali ispalo mi je. Nije ti ispalo. Je.
raz, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Bravo! Onda sad sljedeće... Mama, ima jednu ideju. Da, reći. Za sljedeći put. Hajmo snimit video na ruskom. Može. A neko napiše nam u komentare, možemo li 24 komentari... sata na ruskom da, jeziku? Da, 24 sata na ruskom jeziku. Da, pričamo ruskim. Aha, ispalo. Ajmo Zoja do 10 na ruskom. Ajde do 10 na ruskom, polako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo Zoja. Evo opet. Evo, tata, to nije ispala lopta. Nije, zas je ispala. Ispala. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Браво, тата, отлично. Доша мне багер, идем ископать кромпир. Ты могу я идти? Да, мы за прошлые 24 сата, оно... Скоро 24 сата прошло, могу я идти? Добро, тата, пуштала тебе. Был си данас добр. Бай. Я сам се веч мало уморила. Я желаю мало поиграть игры се на своем мобиле. Volim ovu igricu Roblox, pa ću je malo poigrat. Zoja, već je kasno, trebaš ići spavat. Asja, još malo, imam tu igrice. Zoja, dovoljno si već igrala i već je noć, pa trebamo ići spavat. Ne, još malo. Pa curi, pa već je noć, Zoja. Ti si na mobitelu još uvijek. Asja, ti si još uvijek ispod stola. Evo, to je to, idemo na spavanje. Zoja, gasi taj mobitel. Dobro, Zoja. Hoćeš spavati na ovom svom mjestu? Da. Laku noć. Dobro jutro. Dobro jutro, cure. Evo, ja sam upravo došao izvani. Ja sam cijelu noć pokušao iskopati onaj krompir, nije uspjelo. Zoja još se spava. I sam bagir. Ni bagero nije uspjelo. Jednostavno je prevelik, ne može ni bagir. Morat ćemo onu veliku dizalicu donijeti pa ćemo ga s njime izvući. Ok, znači nama je ostalo samo da nam kažete u komentarima da li želite da snimimo jedan video na ruskom. Normalno stavit ćemo subtitlove ispod da možete svi razumjeti što pričamo. I ako vam se svidio naš video!